Ovo je podgrejani dnevnik, a ja sam Šljivoljub Prepečenica. Dobro večer. Poštovani gledalci, poštovani braći i sestre, živaj. Je li večer? Pa ja ne vidim, nego sam provera. Počinje podgrejani dnevnik, a ovo je mamurna vest dana. Naš gospoda, naš ovaj sultan, ovaj naš prestolov predsjednik, je danas tu u Donjoj Klekovači otvorio još jednu novu fabriku ovih za proizvodnju. U to ime neke sa srećom u zdravlju da se radi, da se privređe, samo nek se para obrće, jer para na paru ide. Inače, tom prilikom prestolo predsjednik se presekao onu pupčanu, ovu crvenu vrpcu na ulasku u pogon i održao kraći govor, što se kaže, s nogu. O tome kako je to još jedan roman uspeh naše zemlje u borbi protiv drugih zemalja, koje bi da nas stignu i prestignu, ali hoćeš. Ne može to baš tako, sinovac. Ovdje se ozbiljno radi. I dobro, on je tu, mislim, pričao dosta o tome šta će sve tu i kako će se proizvoditi. Da se proizvode razne stvari, jer to je prava fabrika sa mašinom i sa radnicima. E da, radnici, da. Rekao je da će tu da bude zaposleno negde oko preko milijardu radnika, tu iz okoline. I da će to da onako da unapredi ceo kraj. I da, šta nije? Nije milijardu radnika. No koliko? A ne, milijardu evra. A, to je investicija. Da, evra je milijardu, to je cela ta investicija. Sa sve su onim subvencijama kad se sabere. To je tako znam subvencija. Da vam. Izvinjam se, znači milijarda je subvencija, a u evri, a koliko tu radnicima? A to je dobro, još se ne zna, normalno. A što zna se? Zna se, da. Dobro, znači radit će preko skoro 20 radnika, ostalo pokrivaju automatske mašine, jer je to sve kompjuterizovano, 5G, ovo ono, samo stisneš dugme i tamo ispadne ono što treba da ispadne, neki proizvod, neki što je fabrike koje to pravi. I nema tamo, ne može da bude nikakve krize zbog ove epidemije koronavirusa, jer šta? Mnogo se vodi računa o merama, o higijeni, peru se ruke, izuva se na ulazu u fabriku, ne pipaju se mašine, jer one rade same. Drži se ova socijalna distanca, niko nikom ne duva za vrat. A zašto? Pa zato što je sve dobro organizovano. I kad je dobro organizovano, onda ne može da bude zaraze i epidemije koronavirusa. Nema ništa. Ni delta soj, ni omikron, ni ništa. A taj delta soj i taj omikron soj, oni mogu da ga duvaju. Jer zna se ko je ovde alfa i omega soj. To je naš predsjednik. I ne samo on, nego i njegov soj. Mislim, što kaže naš narod, to je soj na svome. Da. Da. Jesam ja tebi oštar, bre? Ha? Aj proveri, pošto si ti meni mutan nešto, znaš, pa zavljaj. Ha? Ne valja, ćeš ovu. To je bio Šljivoljub Prepečenica, a ovo su bile, kako je vaša emisija? Podgrejani dnevnik, mamurne vesti. Ha, ha, ha.